Cale tu priča, vidi Cale voli crno. Pošto je akcija vezivanja pojaseva. Kaže, krenula akcija vezivanja pojaseva na teritoriji bivše Juge sve vremeno i dolazi Ibro do Sulje i kaže, Suljo, ona je pojas za vezivanje, čudo. Kaže, što? Ma, kaže, čudo. Kaže, znam da je sad kampanja, ma, kaže, veruj mi. Jesi čuo da su Mujo i Haso imali saobraćaj kuda? Mujo bio vezan, Haso nije. I, kaže, Haso proleteo kroz šoferku, nisu mogli da ga sastave danima, ovde jedan deo tela, drugi tamo, krvi, 5 litara, haos. A Mujo, što je bio vezan, a Mujo, ko živ? Okay.